Vedi, stvari za tuširanje spremno. Hoćeš vidjeti preko moje riječi? Ne, nego sam ušla da se tuširam, neću spremi da čekam stvari. Dva sata. Spremi Nemoj stvari. Ti meni da kontrolišem šta ću da radim, ja tebe ne kontrolišem, ima, pusti me na miru. Ljudi, prije tebe, izvoli... Ne, ja sam prva. Gdje, gdje to? Jel ti, gdje, ti tamo? Evo, Alex je ušla i neće. Svi su ovdje, ulaze kako hoće sad. Jel tako? Kraj priče. Nije nikog bilo. Da, zato i ja sam bila i da praša. A niko je jeo i tužila? Ja sam tužila. Niko je ušla dok si ti jela? Da, Mima je rekla, Mima je završila, Franja rekao, idem. Izvoli, izvoli, izađi napolje, Irma se tušira. Ajde. Ne znam. Izađi napolje, spremi se. Nemoj da me udaraš, idi, izvoli. Ajde, beži, skloni se. Izvoli, spremi se, ajde. Kraj. Pa Irma će se istuširati, ja ću to da joj omogućim. Evo. Evo. Evo već, ti me guraš, jebem ti majku, usta ti jebem, jel moguće to jebem li ti majku, pičku ti jebem, da me kidaš smradu jedan mali, glibavi, ušljavi, smeće jedno malo, grizi majku, majku tako kod kuće, nemoj mene, džubre jedno malo smećarsko, kad može, on mogu svi, folirantu jedan mali, nad folirantima, bjelosvjetski, džubre jedno malo, bezobrazno. Ja sad te gledam. Svi mogu, ona ne može. Gle ovo. Gle, molim te ovo. Aj samo pogle ovo. Vidjela sam, vidjela sam. I mene je upatila za ovdje. Gle ovo, molim te. Otkinula mi je, druže. Gle bolesti ove. Gle ovo, druže. Gle ovo. Smrdušo, evo sećaš koliko smrdiš, ej, smrdušo, voda ti ne pomaže, smrdljiva, uloške se ne ostavljaju iza šanka, brkove imaš, vidi, imaš brkove, imaš brkove i bradu, ali imaš i bradu, imaš i bradu, pogledaj na šta ličiš, smrdiš, je, podiže ruku, mnogo ti smrdi. Smrduljo jedna, nabijem vas na kurac, sve ste isti bre, mrš, mamu vam jebem. Svi ste isti. Ne može, sve pravde je ista za sve, kraj priče. Svi ste isti, nema. Sad Irma ne može, svi ostali mogu. Koja noća? Aleksandra. Koja noća, zato što sam ja pustila Frana u pušte Irmu. Ja sam pustila Frana zato što znam da je muško, da će na brzaka dok se ja spremim, on je gotov, kao što je gotov. A jebi ga onda spogriješla, Milice. Niste pa šta sam pogriješla?